Ja sam Nisa Gamer i danas je tu sa nama i objasni bilo kako šta se radi u ovom challenge jer ja ne znam to da objasnim. Koji ispaljuje ove metkove, kuglice neke. Nismo imali šta da stavimo na ovom mestu, pa smo zato stavili. Kao neke kugle bacaju, a fireball po samom sebi fireball. E pa hajde da počnemo. Evo ti... Ne. Glup si bre. Kenan ne izbaca kugle, on puca kugle. Ajde, Bog te počni više. Malo pre sam ušao sa ovim dekom protiv jednog mog druga, bukvalno se lik smejao. Da, sad neću da koristim fireball protiv Furnessa, nisam više glup toliko. Jo, brate, pa nemam šta za odbranu sad protiv toga. Morao sam da bacim mega minuna pa Kenan. A daj! Si realan lik. Da, to on šuška kesu. Daj vati! 4 Fire Spirita na mega minuna i Fire Spirita. I da. I imamo isto health na kulici. Vidi, da. Ajde baci 3 musketira ako smiješ. Fuck. Ups. A da, mate, ups, slučajno. Ja samo znam da sam ga najebao. I moj top je pobedio, moj top je jači. Brate, ja nemam fireball. I šta ako ti baci 3 musketira? Sad ne možeš da je sa 3 musketara. Džabe. Džabe ti rabeto, džabe ti... Čuti tu! Ko je nisam, to i ta, šta? Šta je to kad ti ode kula, bre? Čuti, vrate, tu! Kada ružno pevaš. Kaži, Dragička. Znam. Kaži, Dragička. Nisam mrtav. Šta? Ti si stavio mirror. Pa daj sad, gotovo. Moram tu da ga bacim. Ja nemam, brate, mirror. Nemam fireball. Ja, to ne, brate, ponovno ću da se saranim. Sarani se ja. Ma dobro, nijedna. Ma šta ću ja sad? Neću to. Već.
I... Pa jednu rundu, brate, igramo 5 minuta već. I ne psuj toliko. Serbian Knights. Džaba. Džaba, brate. Jel imaš u ruci Fireball? Ne. Eto, thanks. Imamo jedan musketar i 3 musketarca. Pa da ja možda bacam ovo bre zbog tebe bre. Gdje je ti jedno? Gledaj šta ti Royal Giant uradi na kulici. Ne znam šta. Čuti tu. Čuti. Sad će ti da drljaš. Evo ti 3 musketara, Pa te, ne mogu da ih bacim, možda da bacim i hord. Sad idu 3 musketara. Ne bre to. 3 musketara. Ja čekam. Pa nisam ja luda baci baš 3 Pukni bar jedan put, to! Vidim kulicu. Šta? Sad ti smijaš. Možeš? Da, ovo. Ne, pa ti šta ti je bre? Ajde brzo dođi, brate. Kad bi mogu Ken da dopipne kulu, kako bi to bilo super. Totalno sam zainteresovan. Gledam majmun. Ne, pa brate, pa neću da igram više. A prošlu rundu sam te pobedio, čuti to. A daj, brate, si realan ti malo nekad. Nisi. Gle mene po... To. Džin. Brate, good game. GG, brate, nema šanse. Nećeš, ne brini se. Džaba, ljudi moji! Marš. Ajde još jednu. Bam. Šta ti lupaš? Opet bre, stavi to bre glas. A imaš Fireball pri luci? Sad te ozbiljno pitam. Stavit ću. Brate! Brate, pa mi sve stavljamo, brate, u isto vrijeme. Samo što tvoj musketar malo je mrtav. Leto si i ušao si u meč. Zašto? Ne, izvinite ljudi, ovo izlazi zato što Laza ne zna da uđe u igru. Dobre! Šta? Govno se desilo. Šta se desilo? Šta se desilo? Govno se obesilo, a ti si pa ga skinu. Nadam se da će ovo dobro da prođe. To.
Nema šanse više. Ja tačno znam kad ti nemaš pobira. Mislim ti ih eliksira. Mislim. Ne! Dobro, sve, okej. Royal. 8. Pazi na to. 8. level. Pazi na što, brate, sedaš. Pazi na što sedaš. Svakako je good game, brate. Nema šanse da mi uništiš dve kule. Znam, brate. Good game, brate, ali nema šta. Znam da će da baciš fireball, ali eto. A šta ako dobijem? A neću. I ljudi, to bi bilo to od ove epizode sa Lazarom. I to je bilo to od ove epizode sa Lazarom.